Srpsko pivsko tržište je jedno opasno životinjsko carstvo. Ima tu i griva, i rogova, i gradova. Na njihovu teritoriju, tržište je već prezasićeno poznatim, voljenim brendovima piva, trebalo je uvesti još jedan novi brend. I to strani. Dobro, skoro strani. Nektar pivo. Nektar dolazi iz Banja Luke i tamo je tržišni lider, ali kako ga pozicionirati među ove naše, domaće? Muški hobiji, rodni stereotipi, porodično okupljenja i navijanje, sve je to na mestu. Nego pravo da vam kažemo, naš nektar je više pivo za ljude od krvi i mesa, onih što piju ispred dragstora, a ne na prvoj stranici stoka. A klijent je rekao, samo sipaj. Prvo smo postavili nekoliko pravila i prepoznatljiv kolorni kod. A kad dođeš u novo društvo, redi da se predstaviš, da se čuje ko si, kakav si i zašto se zalažeš. I to glasno, naročito kad su u pitanju teme za koje trezni brendovi ne smeju da se uhvate. Nakon što smo se razumeli, krenuli smo da obrađujemo neka nepisana pravila kafane. Kako svako pravo veče počinje, a vala i kako se završi. Šta u njoj nikad nećeš čuti, ali čega se naslušaš, svaki put. Sve u svemu, čista klasika. Zna nektar da je ljubav klizav teren i tu je da uskoči ako zatreba. Čestitka za dan zaljubljenih, ideja za dejt ili eliminaciono pitanje. A ovako smo slikovito objasnili da imamo novu ambalažu. Redizajn ili narodski rečeno... Dunjice, to sam ja. Neda. Prati nektar šta se dešava u svetu. Kao nomad kad se onaj brod zaglavio, pa kad smo se svi zaglavili, a i kad smo malo slavili. Da budemo pošteni, nije sve naša zasluga. Tu je ekipa da pripomogne. Oni ostavljali komentare, mi samo odgovarali. Dobro, ponovo nas pa smo neke i mi pisali, a znali smo i da negujemo odnose sa onima koji pričaju našim jezikom. Pivo, pivo, rekreativo! Vreme je da podvučemo crtu, pa i da vidimo šta smo imali. Imali smo 64% veći rič na Facebooku u odnosu na isti period prošle godine. Na Instagramu, boga mi, porast engagementa od blizu 450%, a ako gledamo onaj organski, 103%. Porasle su i impresije, ako se tako kaže, i to brat bratu za 122%. A za ovih godinu dana je ekipa na Instagramu se solidno povećala. Sa pričom, kao i sa pivom, treba znati kada stati. U to ime, zatvaramo sad. Fajrot.